Dobrodošli u novi video na... Idemo iz početka. I pozdrav svima ljudi... Umoći više! Pozdrav svima ljudi, ovdje je Carlo s vama i... Čavran. Nova je tu Reno, ali... Igram na Bob Marko. Ali on ništa neće radit i Marko. Neće ništa. Možda hoće. Ajde, koji ćeš ples, shvatki? Šta biš danas da radimo? E da, danas plešemo Fortnite dance, natječaju se ko bolje pleše on ja. Ili on. Ajde, ja prvi. Prvo Čavran, odaberi neki ples. Pa ja to ti je ples, ali? Ko je to ples, ajde? Radite po... Radite po... E, to predobar ples. Ajde, sad Marko. Ga plešiš kod debi. Evo, sad ću i ja, još jedan. Ne, sad Marko, aj Marko. Marko, ajde tamo. Ja skejtam, ou je! Ou je! Daj se biram koji hoću. Ne, nego Čavranov. Ko bolje pleš? Znači ja te biram. Elektrošop. Ne, nego ovaj koji je Čavran sad. Ajde. Radite po oni. To ti ne ide tako raditi. Ne, nego ovaj. E, tako. To sam ja, ti ja napravila sam, krivo sam noge kreta. Dobro. Sad sam ja. Dobro. Pišite u komentare ko će biti bolji, a ko gori. Za vas ko je izgubio, a ko je pobjedio. Ja igram Fortnite, sve znam. Umuči. Čavran. Čavran. Za vas ko je bio bolji, pišite u komentare. Čavran. I ne zaboravite baciti like i subić. Čavran. Idemo. Ne znam. Ajde. Onda. Gotov ples. Ajde sad ti. Aj sad ti dance move pleši. Marko, ja sad ti. Ja sam plešao dance move. Ajde. Jer to ono. Dance move. Ne ovako. Kako ono idem? A sad sam zaboravio plesa, sam dobro, ali znaš ono. Šta? Dance move. Sa pljeskom. Onaj zadnji. Ono, ovako, pa pljesneš. Ne, pa ovako. Pa onda nešto ovako. E tako. Mogu ga vidjeti. Dance move. Ali ne znam. Pa ali ne mogu sad izgasit kameru. Pa prebaciš. Nemo, pre glupo će biti. Halo. Mogu ja neki drugi, ali nemoj. Aj bilo koji ples, ajde. Nemoj samo floss. Jedina floss i... Nemoj flossa i tik tijela i nemoj elektrošapula i sve što. A da, nemam floss. A jebi ga. Ali nemam. Aj pusti ga flosom, aj pusti ga, ima flosa. Aj jednom rukom flos, aj. Ajde sa dvi. Ja ne znam flos. Jebote život. Govno ne znaš flos. Ja ne znam flos, ja. Ja ne znam. Znaš. Ne znam ja flos, krivo ga radi. Sad Marko, sad Čavran flos. Ne, neću, on nije ti dance move, ne znam. Pa on će dance move poslije. Ne znam plesa flos, flos. Pa ne znam ja plesa dance move. Pa, ja ću sad... Kako ono ide? Ovako, kurcu usta, otvori usta. Sve dobro, tako ti ide. Ne ovako, nego ovako. Ne drži ti se tako ruku. Šaka se drži. Ja čekaj, ajde izvedi svoj pa će on svoj pa će... Pa će oni reći u komentare koji je pravi. Okej, okay, meni je ovako hvala. Čekaj, druga ruka, ne znam. Tako ti ide. Sad Marko. Meni da, ruke isti. Nema u Fortnite. Da, ovako, ali kako ti misliš? Evo, ovako kako Marko misli. Oda ti ja instalirat dance move ovdje. Marko misli ovako ko neka ženskica. Ali dobro. Oni će pisao komentare koji je bolji. I koji je pravi. Čavran ti. Čavran ti. Probijam u šifru, ne znam u šifru. 01, 01. Hvala. Samo ko mi je onda. Aj. Kako ona je? A. Bodi će ovoga pati za sjedno, znam. Ne! Rekao bi bilo da ne nosi, da ne, on je sladak. Da budući, da budući, samo je. Ja, dva gotovo. Puta da ponovim. Ne trebaš dva puta. Ajde sad ti, Marko.
Šta? Ovo što je on. Aha, dobro, dobro. Je to ono? Je to moj omiljeni ples, ja ga znam. To je, ja sam bolji u tom plesu. Mu tamo je nula. Daj mi sifru, daj mi sifru. Nula, jedan, nula, jedan. Nula, jedan, nula, jedan, nula, jedan. Jebi ga, nisam uspio. Nula, jedan, nula, jedan. Uspio sam! Odo igram tu igricu. To je biva. Krivo igram igricu. Ono lako rad! Čekaj, stani. U prošlom klipu smo pokazali kućicu koju smo napravili. Ne. Biće jedan uglavnom posebni klip za to. U sljedećem klipu ćemo pokazati pose... Šuti. U sljedećem klipu ćemo pokazati cijelu kućicu. Da. Posebno. I klip će se zvati, ne znam ko. Da mi pare, da mi pare. Čekaj. Još jedan ples. Fuck you, Renato. Da. To je emote. On ti je rekao ples. A da, zaboravim. Ajde. A ne sa kujicu ples. Ajde taj, aj taj. Marko, sad ti. Može je emote. A to je dobro. Može, može sve. Aj. Mogu bilo koji hoću emote. Može i ovo. Ne, nego ovaj. Dobro, znači moram emote koji je čabran radio. Da, makri se. Evo ga sad Marko. Sve, kad, samo sljedeći. Ne smijem, je se smi, a sve se smi raditi. Ne, ovako ti ide, ovako držiš ruku i ovako. E tako. Ovdje ti ja pravi šifru, je. Ne. I ljudi, to bi... Mogu sam pravi jedan emote. A daj. Uspio sam. Marko će izvest za kraj jedan emote. Najbolji emote svi. Samo to. Zezde, i to bi bilo to od ovoga klipa. Ja se nadam da ste uživali. I pol. Pišite dole u komentare koji, čiji su plesovi bili bolji za vas i ko je bio, i ko je bio u pravu za onaj... Šta ste se svađali? Za onaj. E, za... Snimi me. Napišite u komentare ko je pravilnije radio ovaj ples. Ovako ili ovako? Ovako da, ti. To obavezno pišite i nemojte zaboraviti like, subić i mi se vidimo u sljedećem epizodi. Bok!